Posle prinudne pauze od mesec dana zbog epidemije koronavirusa, kompanija Tigar AD od danas ponovo radi punim kapacitetom. Rade sve radne jedinice, naravno uz striktnu primjenu preporučenih mera bezbednosti vlade Srbije kako bi se sačuvalo zdravlje zaposlenih. Da, od danas krećemo punim kapacitetom, mada tri radne jedinice prerada, Valjara i Presara su počele sa radom 29. i 30. Krenuli smo naravno uz poštovanje svih mera vlade o zaštiti radnika i o dezinfekciji samog objekta. Poštuju se sve mere, radnici su jutros na kapiji dobili po drugi put zaštitne maske i rukavice kao i dezinfekciona sredstva. Radi se punim kapacitetom kako bismo, da kažem, uspeli da nadoknadimo ovo izgubljeno vreme koje smo morali da stopiramo zbog vanrednog stanja. Za sada proizvodnja nema nikakvih problema, krećemo znači punim kapacitetom, planovi su već napravljeni, dogovori sa kupcima stoje i dalje znači. Kompanija Tigar AD je izvozno orijentisana. Prioriteti su da se ispoštuju dogovoreni rokovi za isporuku zaštitne obuće, a dogovoreni su i novi poslovi. Sada žurimo da isporučimo znači zaštitnu obuću, čiji rok isporuke je bio još prošlog meseca, ali zbog vanredne situacije nismo to mogli da odradimo, tako da nam je sad to prioritet. Iza toga znači kako idu isporuke, gledat ćemo te rokove da ispoštujemo maksimalno. Generalni direktor je uspeo, zahvaljujući svojim naporima, da pridobije novog kupca sa Tajlanda, za kog ćemo raditi vatrogasnu čizmu. Pored toga znači nastavljamo sa proizvodnjom za Madirum. Tu imamo malo pojačane ordere u ovom i narednom mesecu i nastavljamo naravno da proizvodimo opanak za Japance. Još na ulazu u ovu kompaniju primetno je da se primenjuju sve preporučene mere bezbednosti. Organizovani su štab i komisija za sprovođenje tih mera. Suština ovih mera koje smo doneli ima za cilj prvenstveno da se obezbedi distanca koja je potrebna među ljudima, jer smo, pored toga što smo im dali sredstva lične zaštite, a to su zaštitne rukavice, zaštitne maske, vršimo stalnu dezinfekciju prostora. Neki od preduzetih mera nisu baš popularne, ali se ipak primenjuju. Zbog bezbednosti smo morali to da uradimo, kao što je zabrana tuširanja naših ljudi, upotreba garderoba, da se ne bi radnici zadržavali, gomilali po garderobama. Onda ishrana će da se odvija na bezbedan način, znači na rastojanju, znači koristit će se restorani ishrane, ali samo uz prethodnu dezinfekciju. Hranu donose od kuće. Hranu za sada donose, za sada, mislim, dok ne stvorimo te uslove da se hrana ovde bezbedno sprema. Moramo na početku da tako smo doneli tu odluku da za sada donose hranu. Radnici u proizvodnim pogonima privikavaju se na novu situaciju. Svi smo svesni situacije u kojoj se nalazimo, tako da u fabrici za sada ima znači zaštitne opreme. Preduzete su sve mere znači od strane rukovodstva fabrike. Svi radnici poštuju znači sve propisane mere od strane rukovodstva i jedino tako znači organizovani i normalno uz nadgledanje svih rukovodećih organa fabrike, nadamo se da nećemo imati nikakvih problema i da ćemo prevazići situaciju u kojoj se svi nalazimo. U Tigru AD trenutno je uposleno oko 1000 radnika. Za zaposlene u administraciji organizovan je rad od kuće. Prema rečima Ivane Mihov, svi u kompaniji su optimisti i nadaju se da će ovu krizu prouzrokovanu epidemijom koronavirusa uspešno prebroditi i pritom sačuvati zdravlje svih zaposlenih u Tigru AD.